Ej, koji je danas dan reboota? Četvrti? Četvrti. Četvrti dan reboota. Drugi dan reboota, na mom Instagram profilu, jedna kompanija, Games Revolte, je odlučila mi lajkat sve slike. Trebao sam im jučer doć, ali me Duki sjebo. I onda, jučer na večer, opet su lajkali sve slike. I ovaj put sam rekao da ćete nagrabusiti svi tamo. Tako da, ćemo li se uputiti prema Games Revolte, to aka Pageborna developerima. I vidjet ćemo ko je bolji igrač. Vidjet ćemo. A hvala pravoj firmi LGM, koja nam daje da stavimo stvari iza. Ljudi nas gledaju, ali me boli briga. I ovaj tu čovjek. Da sam došao u vlog. Tek toliko da mi bude u svakom danu. Taman si došao na početak. Dobar je onaj, dobar je onaj moj intro. To isto. Idem sad jebat matom. Ali nije loša onaj moje prve 3 minute vloga. Selfie. Hvala ti. Hoćeš i ti selfie? Vidite. Isuse, pa to je najbolje ikad, e. E! A? Je, Luki svaki dan tu. Igra Magic. Ne, igra Magic tamo, zadnji onaj paviljon. Bila je stanka za fanove, oprostite. Što? Ja to zaštita, daj ne se. Da. Kaj sad? Ovo je osobni bodyguard. Moj osobni bodyguard. Osobno, u dvije sobe. Games Revolted. Najbolji Sprite kaj sam ikad pio. Jel osobni ili sposobni bodyguard? Games Revolted. Sposobni, znaš čak sam iz Genji'em popao. Još sam debon, ali znaš čak sam, zato kaj sam 4 kila odjedno. Idemo daj sada na Pageborn. Možeš mi kupit ovaj voć? Nemam logo. Bio je popus, kaj nisi rekao. Daj mi kupu. Ne. Ako mi kupiš kapu. Sad će mi se povećati pogledi, jer imam žene. Koliko će se povećati? Ne bitno. Empire je najbolji. Jel mrzite možda Facebook? Ne. Počnite. Su mi lajkali sve slike na Instagramu. Znači ček, moramo ti sve slike lajkati. Ja te mrzim, da. Znači idemo svi kempu lajkati sve slike na Instagramu. Idemo svi. Nemojte opet. Svi. Nemojte opet, molim vas. A sada idem 1v1. Bok, čao. 1v1 sa co-founderom fucking Pageborna. I oni dva idu sa mnom, on će snimat. Može ti, ali ne, on će. Ja sam htio ići po Sprite. Idemo.
gotovo! On kao ima fanove, to se kao slika. Ali nema pojma. Hvala čempu. Hvala tebi. Hvala tebi čempu. Na ovome. Jel tak, bit ćemo to sve. Kako si ti dobar. Jel se tu moram svađati. Dobar, dobit ćeš štrojnicu. Najbolja igra na svijetu, pratite svugdje, Game Pass, najbolji dev studio, ikad! A to ne znamo još! Jer nam ne daju igru! Ali ćete je dobiti. Proljeće 2018. dolazi Skam. Budite spremni, ali nećete. Biće jebeno. Nadam se. Svi znaju, biće jebeno. Nadam se da neće biti smeće. Kako si ti smiješan, bit će dobro. Gle, kad te odvalim, dobar štos. Čekaj, ovo će biti u vlogu, ali tako? Će biti u vlogu. To je to, buraz! Samo jako. Moha! On je, vidite, dao glavu ovom na posteru. Jako ružnu glavu. Moha. Reci. Ja sam Čempo. Evo, prvi put me vidite bez maske. Znači, face reveal Čempe. Face reveal. Čempo vam zapravo radi igrice. Preljep si. Single sam, samo da me znaju. Single je. To je to. Ovo je glavno lice Skama. Nije. Ovdje imamo special preview Skam igre. Sa Čempom i Mokom. A ja ne vrijedim, a? Mm. A ja sam Kempo, da. Ja sam Kempo. Ovdje, kao što vidite, u mutnome, idemo po Dukija. Oh, God. A zašto sebe nikad ne snimaš? Ne da mi se voli. Duk je najbolji. Idemo do Dukija upravo. Ne da mi se. Hard bass. Tehnologija, Boris. Čekam. Gdje mi je Lerdi? Kim u ruku gledamo? Niko nije mogu pustiti bolju pjesmu nego ja. Daj odjebi više. 3, 6, 5 je prošlo dana. Bez tebe bolje sam. Uzalud me zoveš. Ja te dobro znam. 3, 6, 5 je prošlo dana. Bez tebe bolje sam. Brige iza sebe. Za uvijek ostavljam.
Na gostovanju na LGM štandu danas. Je, i o tobe, ne znam. Hvala kaj si tvrkala. Danas ćemo, i drugi put. Ti si prekrasno jedin. Znam, sve to znam. Najbolji uzorak gamera na Balkanu. Hvala kaj si partio sa nama. Na čemu. Sutra. I na afteru. Sutra KC, sutra je super. Samo tvrdo borec. Tehnologija borec. Hvala kad ste gledali, smakam debilo!